144 menjačnice zatvorene su u posljednjih mjesec dana. Potražnja za evrom naglo se povećala u prvim danima početka rata u Ukrajini. Pojedine menjačnice su naravno iskoristile da kupcima daju lošiji kurs, pa je Narodna banka Srbije pooštrila propise. Šta se najviše kršilo, na šta građani posebno treba da obrate pažnju kada menjaju novac, ali i koliki je kurs evra danas? Moj gost ovoga jutra, Stefan Kovačević, generalni direktor sektora za devizne poslove i kreditne odnose sa inostranstvom u Narodnoj banci Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dugo vam bre ova funkcija, da vam kažem. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Ali je vrlo zahtjevan posao koji obavljate. 144 menjačnice zatvorene. Koje su nepravilnosti uočene? Tačnije, ako dozvolite, na današnji dan 147. Naravno. Narodna banka Srbije, radi zaštite interesa građana i financijske stabilnosti, čiji je ona čuvar, a koja je postignuta i koju treba održavati, privremeno zatvorila 147 menjačnice. Kako je krenula kriza u Ukrajini, među građanima je stvarana, odnosno širena panika i u jednom trenutku su se pojavili redovi gdje je privremeno došlo do raskoraka između prodaje i otkupa evra. U redovnim okolnostima otkup je veći od prodaja, što je i danas, s obzirom da se situacija stabilizovala. Međutim, u jednom trenutku prodaja je bila znatno viša od otkupa. To je stvorilo paniku među građanima. Pojedini menjači su to iskoristili i na inicijativu guvernera mi smo doneli set propisa i koji su nam omogućili da preduzmemo mere kako bismo stabilizovali menjačko tržište. Što znači da su kontrole učestale, pretpostavljam. I na koji način vi baš odlučite da prekontrolišete određenu menjačnicu? Da li je to po dojavi korisnika, onog ko ode da menja novac, ili kako to funkcioniše? Kako po dojavi korisnika, tako i u sklopu plana redovnih, neposrednih i posrednih kontrola, preko brojnih, da kažem, izveštaja od banaka i menjača koje dobijamo. Mi imamo indicije da li neko potencijalno krši propise. I na koliko menjačnice budu zatvorene? Koja je procedura zapravo kada uočite tu nepravilnost, da su, ajde tako možemo slobodno da kažemo, manipulisale kursom? Na koji način vi reagujete? Kada zapisnikom o kontroli utvrdimo određenu nepravilnost, nezakonitost, odnosno neispunjavanje uslova za obavljanje menjačkih poslova, donosi se rješenje koje zatvara menjačnicu privremeno do 30 radnih dana. Ukoliko se nakon toga ponove nepravilnosti i nezakonitosti, menjačnica može biti trajno zatvorena. Nezakonitosti koje smo susretali u samom postupku kontrole jesu pitanja koje se tiču iskazivanja i na adekvatan način informisanja kursnih lista, odnosno raspona kurseva, provizije koje ovlašteni menjač naplaćuje, zatim potvrde koja nije često sadržala sve elemente koje treba da sadrži. Pored toga, pojedina lica nisu imala sertifikat za obavljanje menjačkih poslova, blagajna se nije poklapala sa stvarnim stanjem, videonadzor nije bio u redu, transakcije su se obavljale van radnog vremena, što je sve ukazivalo da određeni menjač u datom trenutku koristi, odnosno zlo koristi situaciju. Kako su se kontrole intenzivirale, broj nepravilnosti se smanjio, tako da danas nemamo gotovo nijednog menjača koji je nepravilno primenio raspon kursa, odnosno proviziju koju može da naplati. Kada uočite sve te nepravilnosti, odredite privremeno zatvaranje od 30 dana, pa menjačnica ponovo počne da radi, kakva je procedura? Da li je ta menjačnica pod posebnom kontrolom u narednom periodu, kako ne bi ponovo učinila isto ili ne? Svakako. Dakle, mi ćemo proveravati da li ta menjačnica ispunjava i dalje uslove i da li je ispunila sve što je dužno da ispuni. Neki menjači su se već javili koji su privremeno zatvoreni i rekli su, priznali su grešku, zamolili su, kako da kažem, skraćenje roka i otklonili su sve nepravilnosti. Da. Na šta građani posebno treba da obrate pažnju kada menjaju novac kako ne bi bili prevareni? Pa građani pre svega treba da vidi da li menjačnica ima ovlašćenje za rad Narodne banke Srbije koja mora biti istaknuto u samom prostoru menjačnice. Zatim mora da pogleda kursnu listu, odnosno da li je kursna lista pravilno formirana. Kako mi da znamo da je ona pravilno formirana? Iz tog razloga mi smo na sajtu Narodne banke Srbije napravili edukativan video za građane gdje mogu da u okviru rubrike korisno je znati, informišu se bliže o svim pitanjima menjačkih poslova. Dakle, kako se formira kursna lista, Narodna banka Srbije svakog dana objavljuje na svom sajtu srednji kurs dinara prema evru. Na današnji dan on je 117,7314. I ovlašćeni menjač može da primeni raspon u odnosu na zvanični srednji kurs od 1,25% za prodajni, odnosno za kupovni. Danas je to 119,20, odnosno 116,26. Dakle, najviši bi, ne bi smelo da bude više od 119. 119,20, odnosno 116,26. Na to ovlašćeni menjač može da primeni proviziju od 1%. Većina ovlašćenih menjača to ne rade i to bi sa tom provizijom iznosilo, odnosno najniži i najviši kurs bi bio 115,1, odnosno 120,4. Ti elementi moraju biti sadržani u potvrdi. Dakle, građanin kada dobije potvrdu, mora da ima sve elemente na osnovu toga kako je formiran kurs. Rekao ste, ne primenjuju sve menjačnice upravo tu proviziju. Zašto? Pa zato što žele da budu konkurentne. I ono što mi želimo da istaknemo jeste da menjači posluju fair, tržišno i da se ravnomerno rasporedi ponuda i tražnja. Dakle, građanin će ići kod onog menjača koji mu pruža najbolju ponudu. A da li je upravo ta informacija za vas dovoljna da pošaljete kontrolu u određenu menjačnicu ako je ta provizija viša zapravo od te predviđene? Da li je to dovoljan signal za vas da proverite menjačnicu? Svakako, to je dovoljan signal za privremeno zatvaranje menjačnice. Ako neko od građana to primeti, molimo da nam javi. Mi smo na našem sajtu napravili link gdje građani može da ostavi pritužbu na rad ovlašćenog menjača i mi tu pritužbu odmah proveravamo. Do sada, kako da kažem, u posljednje vreme nismo to primetili kako su ove kontrole intenzivirane. Mislim da nijedan od menjača ne želi da se kocka sa zatvaranjem. A imaju li građani tu svest upravo da prijave? Sve više imaju. Pogotovo u ovim vremenima. Jeste, sve više se edukuju i sve više imaju poverenje u svoje institucije i to nam omogućava da njima izađemo u susret i vrlo često se, kako da kažem, razmene korisne informacije. A da li je Narodna banka Srbije obezbedila bankama dovoljnu deviznu i dinarsku likvidnost? Od početka krize mi smo obezbedili i više nego dovoljno sredstava kako na računima banaka, a tako i efektive. Ono što se u konkretnom slučaju dešava da ovlašćeni menjači se snabdevaju efektivom od banaka, a banke od Narodne banke Srbije. U konkretnom slučaju menjači vrlo lako mogu da pristupe efektivnom stranom novcu od banaka zato što smo im obezbedili, evo reći ću vam samo od početka krize do kraja marta, nešto više od pola milijarde evra. I za kraj, samo da zaključim još jednom, ako sam dobro razumela, provizija koju menjačnica ne bi smela da uzima za sebe je 1%. Do 1%, da. To je signal da građani mogu vama da se obrate. Hvala vam što ste izdvojili vreme za naš program i dali nam korisni savjet. Hvala vam. Još jednom samo ponovite, molim vas, onaj sajt. Narodna banka Srbije. Link. Pritužbe na rad ovlašćenog menjača. Tako je. Hvala vam.